Nikad nisam bio fan velikih gradova, naročito ovakvih kao imamo pare, ajde sad sve, ali Dubaj treba videti. Dolazim iz Nepala, imam pauzu od oko 10 sati pred presedanje i šta može da se vidi za jednu noć u Dubaju? Praktično ništa. Grad je ogroman, taksi nije baš jeftin, ali ako imate drugaricu u Dubaju, onda može i da se vidi nešto. This is Melissa. She's a douchebag. With another douchebag. She's from London. She's from Dubai. No, she's from Moisinje. Moisinje. Milica će da nas provede kroz Dubaj. Imamo jako malo sati da vidimo šta sve imamo. Šta ćemo da vidimo? Malo sati. Pa imamo još 5 sati tako da bi trebali da krenemo. A šta treba da vidimo? Sad smo bili Burj Khalifa. Dobro. I to smo obišli. Sad ćemo da se provozamo kroz downtown boulevard i onda idemo da vidimo Burj Al Arab. Idemo. To Naravno da smo prvo otišli da vidimo Burdž Kalifu, Milica je imala ideju i da se popnemo na poslednji sprat, ali nas nisu pustili zbog dres koda, ipak smo reperi. Ludilo. Ček, gde da ga uvatim? Ne vidim ga. Gde ga uvatiš? Burdž Kalifa je najviša građevina koju je čovek napravio i dugo već drži taj rekord. Na top listi ostali neboderi zaostaju barem 200 metara, a od naše najviše zgrade, Kule Beograd, viša je 5 puta. Kalifa ima 163 sprata, pa tako drži još neke rekorde, kao što su najviši, najduži i najbrži lift na svetu, najviši restoran, noćni klub, najviši toalet i tako dalje. Tri prsta, šta znači? To je znak za Dubaj. Ne znam zašto tri prsta stavi. Dubaj znači tri brata. Dva. Pa, Dubaj. Dobro, a za šta je tri? Lakše im je tako. Tri prsta ispred Burdž Kalife nemaju veze sa Srbima, već je nedavni trend šeika Muhameda, aktuelnog vladara Dubaja, koji je 2013. hteo da napravi simbol za svoju zemlju, koji označava osvajanje, pobedu i ljubav, pa se polako dizanje tri prsta primilo u narodu, uglavnom u trenucima neke pobede, na primjer u sportu. Šejk je poznat kao domoljub, donator i da želi prosperitet svom narodu, pa je tako 2016. kreirao Ministarstvo za sreću. Emirati nisu jedina država sa ovim ministarstvom, još pre njih to imaju Butan i ironično Venecuela. Blizu Burdž Kalife nalazi se jedan od najvećih shopping molova na svetu, Dubai Mall. Radno vreme je prošlo pa nismo videli radnje, ali smo seli u restoran. Dugo nisam jeo bolju hranu, sve na stolu je bilo brutalno, naročito jer sam došao iz Nepala gde je sve bljutavo. Mislim da ću zauvek pamtiti ukus ovog šejka od avokada. Kao što je Milica rekla, Dubaj znači dva brata, za koje se veruje da su bili iz Indije, ali to je samo jedno od brojnih tumačenja etimologije reči Dubaj. Postoje razne teorije, tako da se ne može sa sigurnošću reći kako je nastalo ovo ime. Sledeće što smo hteli da vidimo je, naravno, Burdž Al Arab, hotel koji je postao simbol Dubaja. Smorili smo se jer su svetla bila ugašena, jer uglavnom sija u različitim bojama i poseban je doživljaj videti ga noću. Blizu se nalazi još jedan hotel, to je Atlantis, koji se nalazi na obodu veštačkog ostrva Palm Jumeirah. Ovo je jedno od tri ostrva u obliku palme u Dubaju, najmanje, ali za sada jedino izgrađeno i naseljeno. Ovde živi oko 10.000 ljudi. Iskoristili smo poziciju preko puta grada, pa smo mogli na kratko da sednemo i gledamo kako Dubaj izgleda u 4 ujutru. Iako izgleda prijatno, temperatura noću je bila oko 30 stepeni, jako toplo i naporno u farmerkama, danju bude i 40 stepeni, pričamo o tom nekom junu-julu, budite pametniji od nas i ponesite i oskudniju varijantu odeće. Vraćamo se polako ka aerodromu i tek sad bolje vidimo grad. Sunce izlazi i daje nam pravu sliku gigantske metropole. Videli smo i ovaj muzej budućnosti, koji je u istoj toj budućnosti otvoren ove godine, u februaru 2022. Verovatno ste već videli na Instagramu kako izgleda. Vidimo Burdž Al Arab, Burdž Kalifu, oko ono, kako se zove? Dubai Eye. Dubai Eye. Večerali smo. Palmu. Gledali smo Palmu.
Atlantis. Operu. Operu. Tako da svašta može da se vidi za jednu noć. Ja sam vrlo zadovoljan i vrlo umoran. Ja bih te molio, Milice, da me odvezeš na aerodrom. Hvala Milice za ovu vožnju, siguran sam da ćemo raditi i dnevni vlog iz Dubaija, jednom kada dođem na više dana, a vi preteknite me, jer često ima jeftinih karata do Emirata, a od 2019. nam ne treba viza, bukvalno par meseci pre nego što smo mi bili su je ukinuli. Ja nisam išao namerno, ne morate ni vi, Dubaj je dobra spojnica za daleke destinacije. Slično kao Istanbul ili Doha, ako tu presedate, a imate više od 6-7 sati pauze, možete da izađete u kratak obilazak grada.